Prelistavamo štampu sa analitičarom Ljubomirom Đurovićem i Srđanom Barcem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli. Dobrodošli, momci, ovo rano jutro, tako, sveži, oni nasmejani, vidim, odmorni, naspavani. Sve ga nam je. Sve je top, je li tako? Spremni za analizu. Da. A imamo dosta tema. Večernje novosti, Manojlović blokadama, cilja tron opozicije, sasvim... Kaže, sami poziv za napuštanje Narodne skupštine je ostao bez odgovora. Tepićeva kaže Vučiću da postavlja ultimatume, a ne nama. Čemu se ovdje radi? Čini se da nije to samo bitka za lidera opozicije, nego je bitka za opstanak u svojoj, to je političkoj organizaciji nakon ovih rezultata. A sa druge strane, čemu bi služio taj haos? Kako može da očekuje da se ovi odreknu poslaničke plate, da kaže napuste skupštinu i da idu na ulicu? To mislim. Ali nekako i taj Savin poziv za napuštanje skupštine, on ga je oročio za juče prepodne. Dobro. Koliko se ja sećam, nije došlo. Ovo zvuči ovako, ljudi, ja izgubio, ajde sad i vi da izgubite sa mnom. Dobro, nije izgubio. Koji put se kandidat dobio dobar procent glasa, ukoliko bude znao da komunicira pravu političku poruku, to može da bude korektno i dobro, ali... Mislim da je zanimljivo iz ugla opozicionih lidera koji su zagovarali bojkot, a uzimaju, o tome smo upravo govorili. Mislim da je ogolilo tu ideju. Seli tamo u klupice, postavička plata. A ne samo to, nego budžetiranje stranaka iz budžeta Republike Srbije, znači finansiranje stranaka i ključno finansiranje stranaka dešava se parlamentarnim strankama. E sad, Dragan Đilas kao poznati, da kažemo, lider koji gleda o dobrobit drugih, a pre svega građana, kaže svojima, kaže, a vi, nemoj da idete vi u Zrenjaninu, Subotici, vi bojkotujte svi. Ja sam sve u poslaničkom klupu, mi imamo budžetiranje i onda svi oni moraju da dođu kod njega da bi funkcionisale njihove stranke i tako ih on kontroliše. Bilo je mnogo svedočanstava od opozicijnih lidera, pa sad koliko ko je priznao da mu je Dragan Đilas pomogao, platio, dao, ali svi su na kraju priznali da jeste postojao neki finansijski dogovor sa Draganom Đilasom. I to je ono što je ovaj ovakav poziv u potpunosti ogolio i ja mislim da je dobro. Onda je sad potpunosti jasno da u stvari nema interesa čak ni za članove sopstvene stranke, a ne za birače i građane i da zato tako i prolaze na izborima. Ali najsmešnija vrsta priče jeste pojava Save Manojlovića i Srđana Milivojevića u Nišu i izjava gospodina Milića dajmojte da nas dirate, ostavite nas u Nišu na miru. Pa mislim stvarno ako... Negde čovjek je u pravu koji pogledamo. Apsolutno, apsolutno da je u pravu i ja se apsolutno slažem sa izjavom doktora Milića da on ne vidi nikakvu poentu u samoj toj, kako ju je Savo Manojlović nazvao, građanskoj neposlušnosti i kao što je doktor Mirić rekao da ne možemo da izađemo na izbore, ne dobijemo dovoljno glasova i onda da se ljutimo i zovemo na samu građansku neposlušnost. Jer vi kada pogledate, Savo Manojlović se je nekako postavio da je on sada neki lider opozicije, jedini, da kažemo, respektabilan rezultat, koliko toliko je ostvaren samo u Beogradu. Nigde drugo i to je sve što se dogodilo. Sada on nekako poziva... Pa mislim, u Nišu on nema neke glasove. Tamo ima ovaj gospodin Milić, SNS, ali tako? Upravo tako. A dobro dan. Ono što je još dodatno paradoksalno je da nekako čitava i taj moment građanske neposlušnosti i neuzimanje mandata je nešto za što su se i zalagali i Đilas i Marinika Tepić. Sada nekako Savo Manojlović koji je u čitavoj kampanji bio protiv toga i objašnjavao narodu kako to nije dobra stvar i nije nešto na što treba da se zalaže. Sada vidimo da se upravo za to zalaže, što mu je i gospođa Tepić nekako i sama naglasila. Tako da nastavio se nekako taj konflikt unutar opozicije gde... Ta neka borba za presto. Pa upravo borba za presto, ali mislim da smo mi unikatni po tom pitanju kao država, s obzirom da naša opozicija ima opoziciju, što je nekako malo onako i malo i komično, ali pre svega tragično, s obzirom da za bilo kakvo zdravo... Ko je kome u opoziciji opozicija? To je nevjerovatno. Da, kako ćemo doći... Tako je, tako na kraju ispadne da oni ne mogu međusobno da se dogovore i da je sada nekako se više izgleda da je upravo ta borba za te neke mandate. Liči li to, pomalo da vi ste mlađi, ali meni to liči na ono socijalističko samoupravljanje što smo imali. Svi odlučuju, svi se pitaju i svi govore o tuđim pitanjima i s tuđim poslovima. Ali evo, Informer piše, takozvani ekolog gubi kompas iz dana u dan, sve luđi i luđi, Sava svi odjavili, a on umislio da je Tito. Lider pokreta Kreni promeni ostavku opozicije postavio ultimatumom i zatražio da svi vrate mandate i izađu na ulicu da ruše državu, ali su to svi odbili. Umesto da se povuče, on je terao članove svog pokreta da mu se redom zaklinju na vernost. E ovako su mu se zaklinjali.
Da. Ruka ovde i ovo. Šta je sad ovo trebalo da znači? Kako je to pozdrav? Šta ovo znači? Kako je ovo zakljanje? Ja to nisam vidio. To je neki novi, šta je ovo, šta? Ne znam koja je ta zakljanje. Mislim da je ruka ovako skupljena i da je... Politički performans, to je politički performans. Liči onako na pola puta do zig. To je njegovo zakljanje. Pa ne znam kako će to koalicija tim partneri iz zeleno-levog fronta prihvatiti, s obzirom da kad pogledate njihov politički program, poprilično liči na sam kapital od Marksa, pa se možda sudaraju po tom pitanju, ali svakako je da je nekako čitava ta, da kažemo, koegzistencija, opozicija ugrožena nakon svakih izbora, kao što možemo da vidimo i da nekako se skupe, probaju da ostvare neki rezultat, ne ostvare taj rezultat, zatim se raspadaju i to je neki krug u kom se opozicija... Ali pozivanje građana da ne plaćaju porez, da ne plaćaju nikakve dažbine, da ne plaćaju račune, pazite, da vam kažem, to su svojili vlast, onda bi možda i povećali. To može i biti politička borba, ali ne može biti to pozitivna politička praksa. To je nešto u potpunosti negativno, to je nešto što u stvari birači kažnjavaju. I ušli su u političku arenu, treba da kandiduju političke ideje. Ovako, izgubit će podršku koju su dobili na Blic, jer će izneveriti i te birače koji su glasali njih. Pa ti birači, zahvaljujući tom porezu, u stvari, imaju neku korist. Jer država tako njima obezbeđuje... Njima birači, njima trebaju samo oni. Pa njima obezbeđuje država na taj način određene benefite. Evo vidim, hoćete besplatne vrtiće, hoćete da dobijete besplatne udžbenike, hoćemo da imamo prevoz, hoćemo da izgradimo autoput, hoćemo most, hoćemo da namestimo infrastrukturu gradsku, državnu. Za sve je to potrebno da svi učestvujemo u tome i zato smo se ujedinili još od rodova, bratstva, pa plemena do sada u državu, da bismo odvojili deo, dali nešto da bi moglo da u krajnjem cilju nama koristi i nama bude. I ja mislim, Srpska napredna stranka jeste zato dobila podršku jer je kandidovala politiku. A svi oni koji kandiduju neposlušnost, svi oni koji kandiduju remećenje normalno funkcionisanja građana, kao nakon 17. decembra kad mi nismo znali 30. decembra da li ćemo moći da se prođemo kroz grad, jer su pokušavali da blokiraju saobraćajnice, da nas maltretiraju. I u tom trenutku kada je, ja mislim da su izgubili, građani su onda rekli pa ne želim da živim u takvom stanju. I danas ovakve ideje da ponovo neke blokade, pa građanima je dosta bilo već izbora, hajmo da radimo, hajmo da krenemo putem napretka, a ne više se vraćamo na nešto što se desilo. Desili se izbori 17. decembra, desili se izbori 2. juna. Desili se rezultati tih izbora koji su neosporni, koji su legalni, legitimni. Krenemo sa tim da radimo. I šta to znači? Hajmo građansku neposlušnost. Ja nisam zadovoljena rezultatima. Evo jedan podatak. Pred izbore Kreni promeni u januaru otvara 19 računa u istoj banci. Posle izbora opet ima 7. Pre izbora 7. Pa onda 19, pa 7. Šta je to? Troše ljudi, mislim, imaju sredstva, treba financirati. Šta će nekom 19 računa? Ja samo nisam nikad čuo. Ovo je... Pa možda da bi platili veći porez. Možda će oni tako da nadoknade ovo što... A zato je on protiv plaćanja poreza? Pa, verovatno. A pa, dobro, to je tek te... A dobro, na kraju iz tog poreza se finansira i rad njihovih stranaka. Pa dobro, pazite, u krajnjem slučaju to je čist populizam. Ljudi uvek vole da čuju smanjenje poreza, nešto od toga i sada vi njima kaže... Pa, naravno, da. Sve to fino kada ste opozicije, kada nemate neku odgovornost, nemate neku vlast, da vi možete da obećavate ljudima šta god da se desi. Vi kada pogledate čitav to što su oni predstavljali, da ne ulazimo u one političke programe po sajtovima i po knjigama, ono što su oni predstavljali, većina tih stvari u praksi nemoguće ostvariti. A ona druga strana koju je moguće ostvariti, verujem da se većini građana ne bi ni svidala. Kada pogledamo gradsku kampanju, nijedna opozicijona stranka nije dala nešto na lokalnim izborima. Šta bi uradila na lokalu? Uglavnom smo se bavili rezolucijom o Srebrenici, pitanjem Kosova, međunarodnim pitanjima, pitanjem visoke politike za izborima za lokal, što je nešto što ne bi trebalo da se predstavlja. Dobro, ali takav je trenutak bio jednostavno. Takav je trenutak, ali svakako... Ali ono što je zanimljivo i za ovu inicijativu građanske neposlušnosti, dakle, svi opozicioni predstavnici, da tako kažem, su negde ga odmah naribali, odmah su se naljutili i evo Ćuta se prvi oglasio, rekao, nemoj preko medija da nas zoveš. Ma Ćuta je bio spozona, što me nisi zvao, daj. Pa kako, ja bi te podržao, ali ne mogu ovako, hoću ja da sam glavni, hoću ja da sam glavni. Evo baš da izađem iz Skupštine. Hoću ja da sam glavni. Evo baš da ostavim platu Skupštinsku. Ma ne, to vidimo, pa ruše jedni drugima liste, napadaju se između. Zamislite kako bi izgledalo kad bi dobili negde zaista vlast da vrše. A oni bi se poubijali. Kako bi se onda dogovorili? Mislim da je to bio primjer upravo ova grupacija oko doktora Branimira Nestorovića, Mi glas iz naroda, 17. decembra. Pa nisu mogli se dogovoriti oko finansiranja, odnosno što treba dobiti iz budžeta Republike Srbije za kampanju. Pa sećate se, ko upravlja računom, ko ne. Odmah krenuli da se svađaju. To je to kad...
Ne, ali to je Nestorović objasnio, on je rekao da je samo on ovlašćen i da nema para. To je kad ljudi misle da je baviti se politikom lako i da mogu da uskuću u te cipele. Pa da biste bavili politikom, treba da imate i snagu karaktera, treba da imate i koegzistentnost u svom ophođenju konstantno, da šaljete iste poruke, da bi ljudi mogli da nauče šta vi želite da uradite. Pa kad nauče i poklone vam poverenje na osnovu vaših koegzistentnih poruka, da im onda dostavite, da isporučite to što ste pričali u tim porukama. A tek da se vidi da je to realno, da. To je već jako dugačak put i da biste to uspeli, prvo moram da pokažete imate snažnu infrastrukturu, jer to govori da ste radili u kontinuitetu na stvaranju te infrastrukture. Ali dobro, ima mnogo njih koji misle, mogu da postanu, evo ja postanem ministar, moj život je odjedan put drugačiji. Pa neće, bit će isti kao i prije toga. Vaša snaga karaktera i sve ono što vi činite, čini dobrim. Da, malo pređemo i na druge teme. Izvoli. Politika počinje izbori za Evropski parlament, konfrontacija između Sorosoida i Urbanoida. To je naslov. Način na koji će se glasati na izborima za Evropski parlament odredit će smer kretanja Evropske unije u narednih 5 godina. I sad vidjet ćemo kako će sad sve to izgledati. Kažu da mnoge i neke odluke su se i ubrzavale upravo da bi to donosio ovaj stari parlament. Šta mislite, kako će nam izgledati taj novi Evropski parlament? Evo, oglasio se i Slovenac Klemen Grošelj. On je optužio suludo predsjednika Srbije da ga je pomerio niže na listi njegove partije Gibanje sloboda. Kaže, ali se Vučić umešao u izbore za Evropski parlament. On kaže, bio sam u smetnje, sad su me spustili na listu. Vučić sastavlja liste za Evropski parlament. Ispadao smo mi neka država koja kroji Evropski parlament, a nekako sa druge strane imamo ovo što smo imali u zadnjih par meseci, tako da nekako te dve stvari meni bar ne idu mnogo zajedno. Nekako mora verovatno da se objasni šta se događa unutar samih stranaka, samih koalicija. Vidimo da su poprilično neizvesni ti evropski izbori, videli smo da ta, da kažemo, leva koalicija koja je trenutno na vlasti, da tako kažemo, u Evropskom parlamentu, ima neke uslove da je mogućnost pravljenja, da kažemo, sa tom partijom koju predstavlja sada pre svega Italija i Giorgio Meloni, da socijalisti u Evropi ne žele da naprave koaliciju, ali ako se ta koalicija ne napravi, postoji mogućnost dolaženja, kažemo, tih malo ekstremnih desničarskih snaga, tako da vidjet ćemo ko će kako će uspjeti da se dogovore. Za sada delo je da ako se italijanska struja i Giorgio Meloni prikloni, da kažemo, u ovoj sadašnjoj strukturi, da će ostati relativno ista struktura Evropskog parlamenta, što se verovatno, najverovatnije će se i dogoditi, ali svakako da se još uvek nekako pregovara u Evropskom parlamentu kako bi to trebalo sve da izgleda, s obzirom da glavno pitanje u samoj Evropskoj uniji je svakako taj konflikt u Ukrajini i odnos prema Rusiji. U atmosferu, tu ratnu, izbore u jeku rata i u Nemačkoj je već drugi napad na političara nožem. To je, mislim, neka vrsta, možemo reći, nasilja koji u okviru kojeg se provodaju izbori. Vidite, jedan je napadnut od nekog militanta, drugi je ovaj političar napadnut svega 2-3 dana. To je vrlo teška situacija kad je reč o izborima. I druga stvar, AFD ušavaju negde da eliminišu i da ga maltene sklone sa političke scene. Pa, Nemačka kao država koja ima, nama pokušava da pripiše neke stvari, ima ipak teret onoga što jesu činili u prošlosti i politike koje su bile opasne. Sad se ubijaju u izborima. Koje su bile opasne po ceo svet, imaju odgovornost i moraju da kontrolišu. AFD jeste negde stranka koja zagovara malo ekstremniju političku retoriku, a ne znamo da li će ta retorika preći u nešto drugo. I iz tog razloga ne možemo mi ovdje se radujemo kad govorimo, jao, vidite, vidi, oni njih ukidaju, šta se dešava, što često čujemo, jer kogod je protiv nekog establishmenta evropskog, mi ga ovdje u Srbiji hvalimo. Pa moramo ipak malo da pogledamo AFD kad bi došao na vlast, pitanje je kako bi to sve izgledalo. Tako da, često to da mi sad hvalimo kako oni njih zabranjuju i da se smijemo, nije meni pozitivna stvar, ali mislim da treba da pratimo te njihove unutrašnje procese, jer te njihove unutrašnje procese su važni, jer sad na ovim izborima za Evropski parlament najviše upravo glasa ljudi u Nemačkoj. Pa je to važno, znači oni će u značajnom delu diktirati šta će se desiti. Ali svakako će taj pomak udesno negdje da se odrazi na novi saziv Evropskog parlamenta? Evropski parlament nema toliki značaj kao što mi sad pripisujemo. Prosto, nije taj značaj kao što je značaj parlamenta. A dobro su plate to.
Ali ima simbolički, ima više simbolički značaj, ima, pokazuje kretanje upravo da li će desnica ojačati, šta će se desiti, koji će biti najdominantnije politike i na osnovu toga će se dešavati i druga politička dešavanja i kretanja i zato mi to moramo da pratimo i nama je to važno. Ne smemo prespavati kao što smo nekada znali da prespavamo, jer ćemo tu vidjeti koja opcija i na koji način se ponaša i kako će se ponašati u nacionalnim izborima. Marine Le Pen je u prednosti odnosu na Makrona i ostale konkurente, šta će tu biti u tim izborima, pitanje je, ali... Pratit ćemo i tu dešavanje, ali i tu je pitanje isto... Da li ćemo gledati u narednom periodu Violu von Kramon, Bilčika, koju što ima, seti se ovih likova, Ursulu von der Leyen, Borelja, šta će biti sa njihovim karijerama i tim... Doduše, malim platama. Ali to isto kad govorimo, eto, Žuze Borelj, Miroslav Lajčko, oni su iz država koje nisu priznale Kosovo. Ali su molili da sprovode tu agendu. Zato kažem, važno je da ispratimo koja će agenda biti sad na ovom parlamentu dominantna, jer ona će kreirati posle neke politike. I ti političari koji možda, kao što sad imamo Richarda Grenela, koji često govori pozitivno, citiramo ga, a dok je bio u poziciji odlučivanja, malo drugačije se izjašnjava. Mora je da sprovodi zvaničnu politiku, tako da ne trebamo posmatrati te pojedince kao da je to stvar njihove politike ili onoga što oni zaista veruju, već oni sprovode agendu kao činovnici. Da, Biden preti novim frontom, novi front, kažu Biden preti, Srpski telegraf, američki predsjednik, otkrio planove, novi front sa Putinom na Balkanu. Vašington osvesti da se bitka za Ukrajinu bije i van njenih granica, pišu kolege iz Telegrafa Srpskog, zapamtite, vidjet ćete kako sve te nacije odlaze od nas i prave aranžmane sa Moskvom. Šta reći na ovo? Malo je senzacionalistički naslov. Izjava se odnosila na to ako se izgubi rat u Ukrajini, šta bi se desilo kao same posljedice. Mislim da je to apsolutno tačno. Predsjednik Biden je pre svega naglasio Poljsku kao neko ko bi pre svega tražio mnogo više samostalniju politiku u odnosu na sam NATO, tako da što je nešto zašto je i Amerika pre svega i uključena u sam ovaj, da kažemo, sukob, da svakako da pomoć Ukrajincima je nešto što Ukrajincima odgovara, ali Amerika to gleda kroz svoj neki geopolitički strateški interes i upravo je taj moment nekako zaštite NATO članica i preventive proširenja samog rata na NATO članice nešto što je trenutno i američkoj administraciji poprilično bitno. Vidimo da Francuzi, pre svega sam Macron, imaju problem sa time da li šta će se desiti u novembru i koji kandidat će doći na vlast u Americi. Putin je juče održao konferenciju sa strane novinara i rekao da ih baš briga ko će tamo da pobedi. Pa to nije baš tako tačno. Verujem da se Moskva pre svega nada Donaldu Trumpu s obzirom na njegovu retoriku, ali sa Trumpom se zapravo nikad ne zna gde on stoji s obzirom da njegovo mišljenje se menja u zavisnosti. Da će bombardovati Moskvu i Peking. Bo, čovjek je rekao svašta. Ali Wall Street Journal je objavio juče da Biden pokazuje kognitivni pad na osnovu razgovora sa više od 45 ljudi. Kažu da je negde... se primećuje da on nije baš u toj nekoj najboljoj zdravstvenoj situaciji i eto sad negde u susretu tim izborima. To je konstantna tema, njegovo zdravstveno stanje, njegove godine. Mada je 8 časova, malo te ne govorio pred kongresom tamo i odgovarao na pitanja i bio dosta vitalan u tom trenutku. A Trump je samo malo mlađi od njega. 4 godine. I ono što je možda malo bitnije, da tu postoji čitava administracija i aparatura koja se bavi svim tim pitanjima, ne samo Biden, mi volimo da se vežemo za tu jednu ličnost, s obzirom da svi su nekako oni u tom žiži javnosti i da se za njih glasa, ali predsednik u Americi ima određene ovlašćenja, ali svakako nema apsolutnu moć donošenja odluka i to je ono što volimo da zaboravimo. Sad svi su zagledani u podpredsednička mesta, ko bi eventualno bio podpredsednik Bidenu, a ko Trumpu, jer već se otvaraju kladionice, da li će njih dvojica moći da izdrže ceo mandat? Mislim, realno... Što je potpuno realno, mislim da je ovo glasanje za američke izbore, mislim da će građani glasati za onog koga manje ne vole, nego za onog koga zapravo žele. I Trump iz zatvora, na primjer, biva osuđen na zatvorsku kaznu, može da bude kandidat iz zatvora, pobedi u zatvoru, sam sebe bolira. Pa... To je... Pusti na slobodu. Sam sebe pusti na slobodu. Može da se desi. To bi bio zanimljivo. To bi bilo prvi put. Zanimljiv politički moment, ali slažem se sa kolegom. Sva istraženja pokazuju da Amerikanci nisu zadovoljni sa jednim i sa drugim kandidatom, ali to govori upravo o stanju u društvu da biraju koga manje ne vole. Manje ne vole, sa kim mogu budu
manje nezadovoljni, a ne sa kim mogu budu zadovoljni, što je poražavajuće za jednu, ipak možemo reći, državu sa tako dugom tradicijom demokratije i izbornim sistemom koji je imao kapacitete da iznedri najkvalitetnije, da ih vode, a da sad u ovom trenutku se nalaze između dva loša. E sad, to je pitanje kako su uspeli da zapadnu tu situaciju, se nalaze između dva loša i da mi slušamo takvi koji gledamo Bajdena koji stvarno ipak, iako je Trump 4 godine mlađi i sad prošli put kada je bio kandidat Joseph Biden, znači, to su godine, njegove godine tada su sadašnje Trumpove. Trumpu niko ne spominje sad, jer je ovaj opet 4 godine stariji. I mi imamo situaciju da se priča o godinama i da stvarno nekad imamo situaciju da izgleda, jer i Trump izgleda vitalnije, ali neshvatljivo je da smo ipak ušli u takvu jednu situaciju da ta dva kandidata sa kojima je upitno na koji način će zaista rukovoditi državom, iako ja to često govorim se, jeste, znači, postoji ceo sistem okolo koji radi, zato se upravo politika neće toliko značajno promeniti. Došao Trump ili Biden, kao što vidimo da trgovinski rat koji je Trump uveo sa Kinom, Biden nije ukinuo, politika prema Srbiji posebno se neće promeniti. Evo, Biden je sada ukinuo i azil na granici sa Meksikom za ove migrante, znači negde primenjuje Trumpovu politiku u suštini. Zanimljivo je da je Trump proglašen krivim u sve 34 tačke optužnice i ova gospođa glumica u filmu Ima za odrasle, koja je dobila tih 120.000 dolara, je dala jedan savjet Melaniji da se razvede od Trumpa. Pa, dobro, ja svakako ne bih ulazio u privatni život. Ne ulazimo mi. To je deo kampanje, šta da radimo, moramo da pomenemo. Upravo i sa Daniel Storm i sve što se dešavaju ti procesi. I kad gledamo u svakoj kampanji Trumpovi se otvara pre toga. Neka nova priča. Ne dešavaju se, pošto to se nije desilo juče preko... Ako ga ostaje Melanija i posluša savjet ove... To su događaje koje se desili 2006. godine, 2004. Znači, to su događaje... Ti se zakjeriš za Melaniju. Pa on je ovdje izgubići izbore ako ga Melanija ostavi. Pazite, Melanija je praktično naša, Jugoslovenka, ajde da tako kažemo, da li... Pre svega, mislim da je bitno... Ali žale mi se ovi Slovenci iz onog mesta odakle, kaže, ništa nije za njih učinila. Nije došla da se javi, ni da ih obiđe. Nije donela ni kilo kafe. Pa to mi kažu, da, brat, Slovenci, kaže, kilo kafe nije donela. Pa dobro, sad muž je na optuženičkoj klupi, žene pod stresom. Ima druga posla. Sekira se, ali bih se apsolutno složio sa sagovornikom. Mislim da ovo nije trenutak, koliko god se ne slagali ili slagali sa samim Donaldom Trumpom. Mislim da je pre svega prioritet treba da uzme taj moment liberalne demokratije i da se dopusti to glasanje, da vidimo da li će ljudi glasati za samog Trumpa, pa onda da se bavimo sa događajima koji su se dešavali pre 10-15 godina, jer nekako sve ovo liči, kako god da mi to dogledamo kao kroz možda neku pravdu ili šta već, se ovo nekako liči na deo kampanje samih demokrata protiv Trumpa i pokušaj smanjivanja podrške samom Donaldu Trumpu pred izbore u novembru, što nekako ne verujem da će ostaviti neki pozitivan uticaj na same Trumpove glasače i na republikanske glasače, s obzirom da se sve više nekako to društvo u Americi deli na republikanci i na demokrate i da je ta podela sve veća i da je to upravo i da je rezultat upravo te situacije to što imamo Bajdena i Trumpa, s obzirom da je Trump nekako simbol te republikanske partije od kada je dobio izbore 2016. a Bajden, s obzirom da je sedeći predsednik, nekako je bi bilo mnogo čudno promeniti ga sada i da to objašnjenje ne bude da je to upravo zbog godina ili zbog nekog njegovog mentalnog zdravlja i upravo smo zbog toga dobili ovu situaciju u kojoj se Amerika nalazi da imamo dva kandidata koje niko zapravo ne želi da vidi na vlasti od Amerikanaca, ali ono što je možda za sve nas ostale bitno je što se govori o najvećoj sili na planeti i kada vi imate dva takva čoveka koja će doći sutra na vlast od kojih praktično niko ne zna šta može da očekuje i šta bi trebalo da se dešava i da se svi oslanjamo upravo na taj američki državni aparat, da će nekako zadržati tu američku politiku i da stabilnom pre svega, s obzirom da nestabilna Amerika bi dovela do još većih problema na globalnom nivou. Mislim da je to zadnja stvar koja svakome treba i upravo je to neki razlog zbog čega svi ćemo ove, ja mislim, izbore u novembru nekako gledati i sa većom pažnjom nego što smo gledali američki izbor. To je jedan spektakl, a mi idemo do hitne pomoći. Idemo do hitne pomoći kod Milana Raonića. Milane, izvolim. Evo ga, evo ga.
Dobro jutro još jednom. 171 intervencija za ekipe hitne pomoći u toku jučerašnje dnevne smene, 81 u toku noćne, a sve detalje čućemo od doktorke Ivane Stefanović. Dobro jutro, doktorka. Hajde prvo da krenemo od događaja koji se juče oko 18 sati dogodio u Kneza Miloša. U prethodnom uključenju smo pričali o tome kada je mladić uz starosti oko 30 godina hteo da skoči sa četvrtog sprata zgrade. Vaše ekipe su bile na terenu i zatim ga zbrinule dalje, jel? Dobro jutro vama i vašim gledalcima, potpuno ste u pravu. Mi smo na poziv policije izašli u ulicu Kneza Miloša, bili smo tu kao potpora pregovaračima. Oko 22 sata su uspeli da ga ubede da odustane od namere. Naša ekipa ga je pregledala, on je bio u dobrom hemodinamskom stanju i prevezla u bolnicu Laza Lazarević. Što se tiče ostalih intervencija, već ste rekli, u dnevnoj smeni dosta posla po broju intervencija, 171 od toga, 42 na javnom mestu, 8 pedijatrijski poziva. Jedan pacijent sa STEMI infarktom je prevezen u angiosalu KBC Zemun. 7 saobraćajnih nezgoda, 7 osoba učestvovalo, 6 prevezeno dalje, jedna zbrinuta na licu mesta. Nažalost, teška trauma u 13:30, Zrenjaninski put. Teško je povređen muškarac 37 godina kao motorciklista. Ponovo apel nekako da svi obratimo pažnju jedni na druge u saobraćaju, jer ove povrede mogu biti jako teške i pacijent je prevezen u KBC Zemun. Do sada 81 intervencija i rekli biste da i nije bilo tako mnogo posla po broju intervencija. Ali jedna nesvakidašnja situacija se dogodila noćas. 17 na javnom mestu, 6 pedijatrijskih poziva. Ono što je nesvakidašnje je i broj, nije uobičajen akutni koronarni sindroma 5. Od toga su 3 pacijenta zbrinuta u angiosali Vojnomedicinske akademije, a 2 pacijenta u KBC Zemun. Šta se zapravo desilo? Na letu iz Malage 2 pacijenta su se žalila na bol u grudima. Naša ekipa je bila tamo. Oba pacijenta su imali ono što zovemo STEMI infarkt i oba su prevezena i zbrinuta u angiosali KBC Zemun. Jedna saobraćajna nezgoda, jedna teška trauma 22:16, tramvaj je udario pešaka, teško je povređen muškarac 21 godinu i on je prevezen na Vojnomedicinsku akademiju. 1390 ostvarenih veza za 24 sata, vidite, to je neki prosek za ovo doba godine. Noćas ovako teških poziva, 5 infarta, iako je manji broj intervencija, možemo ipak da kažemo da je bila teška noć. Hvala, doktorka, hvala mnogo na ovom izveštaju i toliko za ovo javljanje iz Hitne pomoći. Studio. Milane, hvala na ovim informacijama. Nastavljamo dalje. Ramštajn, ruska meta, piše dnevni list Alo. Zapad se sprema na sukob bez obzira na posledice. Da li to već možemo da nazremo kao neku eskalaciju tog sukoba i mogućnost da se proširi? Ja mislim, Cajpac, ti pročito ovakvih naslova u zadnje dve godine. Ko zna koliko? Nuklearna bomba, samo što taktička, nije pala. Prava, taktička, ona, prava, ona, mega nuklearna. Evo, gotovo, Zapad je spreman. Rusi su rešili, a suštinski na frontu mala pomeranja. Mislim da je... Da je, ali evo, uzbuna da, da u Berlinu, samo, tajne službe su na nogama. Nastoji klikabilni, kako se to zove? Aha, hoćete kažete da se to čita. Teroristi prete. Teroristi prete Evropskom prvenstvu u fudbalu. Učestali napadi u Nemačkoj ne mogu se više smatrati tek pukim incidentima. Da sve bude još alarmantnije, dešavaju se u oči Evropskog prvenstva u fudbalu i izbora za Evropski parlament. 4 muškarca u Dizeldorfu uhapšena su zbog planiranja terorističkih napada tokom evropskog prvenstva. Najopasniji su militanti koji se okupljaju oko afganistanskog krila Islamske države, a posebno etnička grupa Tadžika. To je praktično ista stvar koju smo videli u Moskvi pre par meseci, nažalost, gde svakako je da je terorizam nekako opet došao u žižu javnosti. I zbog samog sukoba u Ukrajini, i zbog samog sukoba na Bliskom istoku, sve te ekstremističke grupe nekako vide svoju priliku da urade nešto, da postignu nešto. I svaka ta veća okupljanja kao što je Evropsko prvenstvo su idealna meta za takve osobe, da ih tako nazovemo. Ali ja verujem da pre svega, pošto smo videli, eto da uzmemo taj najnoviji primer tog terorističkog napada u Moskvi, videli smo da su upozorenja stizala Rusiji, da se nekako, da kažemo, znalo za to, da je uspelo da se sazna, verujem da je i za ovako nešto na najvišem nivou, nivo bezbednosti, tako da verujem da će uspeti da budu sprečeni i verujem da Nemačka pre svega sada već je uzima u obzir i nekako rigoroznije se postavlja prema imigracijama i prema svemu ostalome što bi moglo da dovede do terorizma, s obzirom da vidimo da je to nekako opet trend postalo i da je pretnja zapravo realna, da se ne priča samo o nekom
o nekom zveckanju, da kažemo, i pretnjama terorizmom, što se tiče samog Ramštajna. Ja se apsolutno slažem sa time da mi konstantno slušamo i od strane Moskve i od strane medija da nuklearke će leteti i na London i na Berlin i na Pariz i da će taj rat da se širi Evropom. Već dve godine se valjda širi. NATO je malo u sukobu, malo nije u sukobu, zavisi kako u kom trenutku odgovara, ali... Ali, Boga mi, sada je već ta retorika dosta do kraja. Nadamo se da će ostati samo na retorici. Pa pre svega se nadamo da će ostati na retorici. Delo je da će ostati na retorici, ali nikad se ne zna. Tako da verovali smo i 22. da će ostati na retorici, pa evo nas dve godine, tri skoro kasnije. E, tačno. Hvala puno što ste bili naši gosti.